Od 17. avgusta, kada je počela vakcinacija trećom dozom protiv koronavirusa u Srbiji, do danas je dato oko 60.000 doza. U Pirotu također vlada veliko interesovanje građana za vakcinaciju booster dozom. Da je tako, potvrđuje podatak da je 25. avgusta vakcinisano 250 ljudi, od kojih je 145 primilo treću dozu, a 25 prvu. Kaže za televiziju Pirot dr. Marina Manić, koordinator vakcinacije na zatvorenom bazenu. Interesovanje za treću dozu svakog dana je sve veće, tako da evo vidite od ranog jutra su gužve na vakcinalnom punktu. Ja molim sugrađane da baš ujutru, ne mora svi da dođu, znači mi radimo zbog godišnjih odmora trenutno ove nedelje i naredne nedelje od 8 do 15 časova, a posle toga punktovi će biti otvoreni od 8 do 19 časova. Možda prvog dana jeste bila struktura starija od 65 godina za treću dozu. Ja moram da kažem da svakog dana je sve više i onih koji su mlađi i koji dolaze za treću dozu. Takođe su tu sve više onih koji dolaze za prvu dozu. To su pre svega studenti koji upisuju fakultet pa zbog toga i dolaze. Tako da ima i mladih, ima i srednjih godina, ima i starih, ali procentualno su ipak to starije osobe. Dr. Kamanić dodaje da ima dovoljno vakcina za sve zainteresovane, bez obzira da li je u pitanju prva ili treća doza. Mi uvek apelujemo, jedina zaštita protiv korone, jedina dokazana zaštita je vakcinacija. Tako da je apel svim onima koji nisu primili prvu dozu da dođu, mogu da biraju dozu. Mi trenutno imamo kinesku i Pfizer za prvu dozu. Što se tiče treće doze, imamo i kinesku i Pfizer i rusku vakcinu, tako da naši sugrađani opet mogu da biraju. Što se tiče kineske i ruske, treće doze mogu odmah da je prime. Pfizer zakazuje se jer su to 600 dozne vakcine, pa dva dana ranije ako želite da primite Pfizer, dođite, upisat ćemo vas i za 2-3 dana primit ćete i Pfizer. Ali je apel, znači za sve da dođu, da se vakcinišu, jer korona je svuda oko nas. Prema posljednjim podacima Zavoda za javno zdravlje, u Pirotu je vakcinisano nešto preko 50% građana. U Srbiji je do utorka 24. avgusta dato ukupno 5,7 miliona doza vakcine, od čega je 2,9 miliona bila prva doza.